Tebi je to pa meni. Ali nije daš, ok, ja više volim to kad se odradi u... Da, da. Lakše mi je, nekako mi je to... Da. Brate, to je... Ja njemu govorim sve vreme. Znači, zapalio sam je. Da, ostavio zapaljeno, da. Gorim, majke, dođi, znaš, ono, da. Da. I sve ok, dogovorili smo da naš. Brate, gledam se mi. Kad je ušao ovaj, Toma? Ne, pre, u nedelju, pre... Ne, subotu. Subotu ili nedelju? Subotu. Subotu da. Ili... Da. Ali? I ovaj... Brate, i niko nije imao cigare. Osim njega. I on meni kaže, idem ja da jedem. Ja njemu kažem. Sad ideš da jedeš, pa zvonuje si normalan ti. Pa bez još se zajedno nisu gasila. A mene kad to pukne. Imam kao da, velik ne ode da jede. Nema ga pola sata. Skontom da ono više gasi. Jo. Gasi se sa svetlo. Se vraća je ovo svetlo. Da. Iste smo jebem ti še. Kunjen ti se, ja isto pismo taki star. Ono, ode do WC-a, zapiša se nekim, ja ga čekam. Ja, pa zvani si ti normalan, ja bilo te čekam. Da. Čekam te, pa kao, ja, a ne, prvo sam nekako, šta si? Ko pušili smo cigaru, pušila si cigaru. Jesi ti zaboravio nešto? Ne. I on kao, jako, izvini. Ako, šta izvini, brate, šta izvini? Da. Ško, sve to cool, ja razumem, nemate vi cigare i sve to... Ali, brate, ja sam ti valjda bitnija, ono, da. I imam ja, hoću ja svoju cigarom, brate. Boka, ono... Je, boka. Kapiram to. Tako, tu, ono, to je to, okej. To i najviše počinju te tenzije, te svađe, to oko toga. Te stvari, kad ne možeš ovdje da se opuči, ne možeš da reći šta hoćeš da se... Ja sam sigurna da mi napravo nećemo imati nikad. Mi nemamo bre oko čega. Mi kako ovdje nismo se raspali i svađali oko nekih najbitnijih stvari. Mi napravo nemamo zbog čega. Čeka nas raj. Mama nam je naša stan. Imaćemo podršku. Radićemo. Imaćemo putovaćemo. Sprdaćemo se. Volimo se, brate. Šta mi oko čega mi možemo da se svađamo, razumeš? Ali tako te sitnice mene ubio. On je meni to jače to rekao. Ja sam popizdjala. Juče. Odemo kod doktora, oboje vratimo se i oni nam kažu da moramo da se ljubimo. Ja lažem pored njega i komentarišem kao, pa ne možemo da ljubimo, ali možemo da... Njegova reakcija. Pa ne znam, vidio je vitamin. Ja ovako, kunem ti se, ja ovako. Ja ništa ne kažem, samo da ne bude da sam... Da ne bude da si... Pa sam ja opterećena budala neka, znaš, ja nisam normalna kao. To su velje normalne stvari da želim da imam s tobom, ono ti si moj dečko, volim te, ložiš me, brate, hoću da budem s tobom, razumem? To je jedino što me čini srećan, to me ono izbacim sebe 10 kila, razumeš? Bukavno. I to ovde, šta ne jedite, jade što možemo kao nešto, da se sakrijemo. I on to uradi, ja poludim. I tako je počeo, to je juče bilo, tako je počela naša tenzija do žurke. Na žurci sam ja rekao to za tu pesmu, zavidala se i tako su mi svađaju već od juče, zbog... Tako je počelo, prvo to ja sam umoran, drugo to ne znam, ovo je vitamin i treće, sinoć. Vitamin je bitniji od toga što sam ja rekla. Znači, meni je to nekako ispalo kao da sam biti. Kako biti, pošto da ne bude posle da sam ja budala koja je to svakako na pogrešan način, koja pravim problema bez problema. Bi se ti iznervirao? Pa isto, jesi normalno bre, ja sam popizdala, došla mi da mu nabijem na vitamin u nos. Ugo bilo već. Čakala si. Ne. Ne seri. Ja. Kako, brate? Gde si? Kao, pa znaš, kao, pa jebi ga, brate. Tako će ti bude ovde, tako će ti bude napolju. Ja ne tolerišem te stvari, kraj priče. Isto, isto. A ja sam budala. Jedno, fazo, nismo, ono, 100 godina. Ja, brate. Kao su normalne potrebe, jebate ovde, pogotovo što si ovde, ja nemam ovde obaveze, nemam čime, ja napolju bre, iskreno redko kad nešto, ne redko kad, kad imam dečka, kad sam sa njim, imam, ali kad nisam sa njim, kad imam neke obaveze, kad radim, razmišljam o tim stvarima, imam, razumeš, preča posla, ovde nemam, ovde jedino sam fokusirana na njega, ložim se na njega, hoću s njim, hoću njega, hoću, razumeš, i ja sam ono jednom tako isto to, ja njemu to rekla i ono, što? Pa što, brate, preduzmi nešto, ono, znaš. Ono, budi ti. Bukvalno.
da, znam. Oh, sad iznevam, kad se setim ti stvari, ja. Kriza me hvata, kunem ti. A ne, a neću. E sad se pomerim iz principa. Neću pomenuti to. Neću. To što ispadam u tebi. Na njemu kažem, ja sam ta koja je potencijala na toj našoj bliskosti. Na toj iskri, da se ne izgubi ta iskra. Jer iskra će da se izgubi ako prestanemo da radimo neke stvari. Da. Jeste. Ne ljubimo se, jer na okej, sad ne možemo da se ljubimo. Ne grlimo se, ne mazimo se, ne mirišemo se, ne vodimo ljubav, ne pričamo. Mi se samo svađamo. I kako da čekamo bliz? On meni kaže, što više nismo bliski. Jutro sam mi to rekao. Kao što više, naš, nema to ono. Mi spavamo breve dva dana odvojeni. Kao dva debila. Odvojeno skroz. Ja čekam da dođemo da spavamo zanu, on došao i kao da, bolje da u izolaciji ostavili smo bliže kada je bilo izolacije. Pa majke mi ti kažem. Ja sam na kraju, mislim, ja ne znam da li je to normalno, meni je to bilo normalno, ja, bar, razumeš? Da, ja ne mogu, nemaš želju. E, pa ja jednostavno, to je moja fiziološka potreba, pa, iskreno ti kažem, pa moja, takva sam, ja brate, sam... jebi ga, razumeš? Ja sam 4 sata, a bukvalno, ne znam koji je đavo meni. Ja bi mogla, bez, ja se... Da, nerviram se. Da, znam, znam. Kod mene nema to kao, ostavi me, šta me, bukvalno. Si normalan, bre, ti, razumeš? Oj, majko moj. Jedno večer početi. Majko, meni kad? Pa se sve na mene, ako ćeš još vada. Ja sam bilo pa sa ono, brate, ono, ja ne mogu to tako. Sam jednom sad pričala, još i haj, još nije Vojka ponovo došla. Yeah.